danas mi se jelo nešto slatko. Pa sam po običaju nazvala baku da je zamolim da mi na brzaka nešto umesi. Na šta mi je ona rekla, bilo bi vreme da naučiš sama da kuvaš. I evo, mene sad s keceljom spremno da mesim. I šta ćeš me danas učiti na prvom času kuvanja? E, danas ću te učiti vrlo lepu i koja se često pravi pita gibanica sa suvim grožđem. I šta prvo radimo? Prvo ćemo uzeti lonče od pola litre, naliti pola mlake vode, a pola ćemo naliti mlijeka. I? Sad ćemo staviti kvasac. Koliko nam kvasta treba? Nećemo ceo. Malo više od polovine stavit ćemo u mlijeko, razdrobiti. Tri četvrtine kile brašna. Po potrebi dodati još malo. Sad ćemo sipati mlijeko i kvasac. I kad smo sipali mlijeko i vodu, počinjemo da mesimo. A jel mesiš samo rukama ili može ja, da se mesi? Ja rukama, može i mikserom. I mikserom. Ali baba po starinski. Ko je tebe naučio ovo da praviš? Sine, moj baba mesi od tvoje 13. godine. Ja od 28. tek ću sad naučiti. Slaške kolače i svašta. Koliko ti snage imaš? Pa nema treba tu snaga, sunce moje. Bako, pogledaj me. Jel mi treba još brašna? Ne moraš ga, ne treba puno brašna. Ne moraš ga, tamo ga u jednoj ruci drži. Ovako? Vidi sunce. Evo, to vam samo ovo pridržavaš. A ovo ovako, vidi. Evo. Znači, sečemo, kad ga umesimo, onda sečemo na dva jednaka dela. Evo, sad ovo uzmi oklagiju i razvuči. Jel ovo sad dobro? Dobro je, dobro. E, sad uzmimo mast. E, sad uzimamo mast. I dva jajeta, svinjce, dva žumanta. E, dobro, sad kad smo umutili mast sa žumancetom, onda... Premažeš prvu obicu. Slobodni, jedno 5 minuta da se ovo odmori malo. Dobro, sad je prošlo 5 minuta, jel tako? Otkako je testo malo odstajalo? Odmorilo, jeste. Sad ćemo da ga razvlačimo preko celog stola. Preko celog stola? Preko celog stola. Evo, izvoli, sad ćemo suvo grožđe stavljati s jedne i sad te druge strane. Može i ulja da se stavi, ali već kad imaš toga. Ima fila, onda treba iskoristiti. Ajde, sad ćemo uzeti ovu jednu ovdicu i savijat ćemo. Znači, krećemo od sredine? Da, od sredine krećeš. Dobro, znači sad dok se rerna graje na 150, mi čekamo da se testo odmori još 5 minuta i onda ubacujemo u rernu. Onda ćemo da vidimo šta smo dobili. I kako sam bila za prvi put? Odlično. Odlično. A sad moramo i da probamo to što smo napravili. Da. Moje umetničko delo. To sigurno. Prijatno mustre.